Obeležavamo svetski dan snega, uslovi jesu idealni kad bi to bilo danas. Upravo iz tog razloga, eto da kažemo da danas i sutra, pa i u subotu nećemo raditi na gradskom skijalištu, upravo da bi, eto kažem, sačuvali sneg. Vremenske prilike su takve kakve su, najavljuju duboki plus i želimo da sačuvamo sneg za taj dan. Za nedelju 20. obeležavamo svetski dan snega na planinarskom domu, na nadomak Pirota. Organizovali smo autobus koji će prevesti decu, odnosno sve one zainteresovane koji nemaju svoj, odnosno sobstveni prevoz. Polazak je u 10 sati ispred hale Kej, kao što to radimo kada je i zimska škola sportova. A na samom domu, eto, imamo zajedno u saradnji sa ski klubom Midžor i ski servisom O2, imaćemo, eto, sadržaje, radit će instruktori sa onom decom koja nisu, kažem, najbolji skijaši, možda da uvedemo, eto, neke nove skijaše u ovaj zimski sport, vršit će se besplatno servisiranje skija i naravno sve one prateće stvari koje imamo na samom domu. Nadam se da će biti veliki broj posetioci i da ćemo, eto, kažem, obeležiti svetski dan snega.